kao što sam obećala na početku emisije, doći će jedna meni omiljena zvezda Granda, zato što je... Uvek ja kažem dobro biće, kad je neko dobro biće, kad nije ne kažem. A ima fantastične glasovne mogućnosti. Prvo ćemo poslušati njegovu pesmu, a onda ćete vidjeti koja je u pitanju. Daću, kao da je stvar samo nikad, samo nikad da ne budem star. Sve ću pare ostaviti zorama na dar. Bolje da sam i siroma nego da sam star. Jej, moji drugovi, zar nas vreme više ne voli? Jej, čemu život taj? Zašto, zašto, sve mu dođe kraj. A što dođe kraj već ove pesme, Slobo Slobice, gde ga skrati sad? Dobar dan, dobro vi meni došli. Dobar dan, bolje vas našli, hvala ti na predivnoj energiji i hvala ti na lepoj najavi. I zadovoljstvo mi je što sam kod tebe gosti, hvala. Na svemu. Hvala vama što ste došli. Sada ću da se vratim na svoje mesto. Nemoj ovako lepše. Je lepše? Nemojke. Daj odmah još jednu pesmu. Odmah, pa aj božanska žena. Ajde. Ajmo. Šta smo rekli? Neće žena da se ljuti. Divne, mnogo lepo. Videla sam na Instagram. Mnogo lepo žena. Ne znam šta ću učiniti za te, ali znaj drugu ljubav neću. Delit ćemo i dane i sate, kunem ti se, doneću ti sreću. Božanstvena ženo, sve ću da ti dam, vezala nas ljubav kao noć i dan. Moja sreća to su ta dva oka tvoja, božanstvena ženo i boginjo moja. Božanstvena ženo, sve ću da ti dam, vezala nas ljubav kao noć i dan. Moja sreća to su ta dva oka tvoja, božanstvena ženo i boginjo moja. Zoom, daj, ne, to imamo na klavijaturi ovaj kad kolege, ona kao Zoom. Ali to kažeš na svadbi, na veselju, Zoom. Pa na svadbi svašta kažemo, da nam bude interesantnije, da nam bude lepa energija kako bismo mogli da odradimo slavlje, da ne patimo nešto mnogo, nego da ljudima pružimo lepu energiju, lepu zabavu, tako da mi, eto, ovo je moj kolega, dragi Sale. Da, Saleta nismo predstavili. Sale, dobar dan, dobrodošli vi meni. Hvala što ste došli. Hvala i vama na pozivu. Ja da mu se zahvalim, pošto je prihvatio poziv da dođe. Pored svih svirki i umora i tako, i došli smo da ispoštujemo celu priču. A se umori, nego šta si upao u taj krevet? Daj, digni se. Pa ne znam ja ti, pa ne mogu ti isti. Digni se ti da vide gledoci koliko si još jedan. S oproštenjem ti si digla, ja se spustio, ne znam šta je ovo. Pa ne mogu ja da se dignem, izvineš, ajde. Šalim se. Ajde, podigni se ti. E, tako, može ovako. E, da vidi, ej, čove, oće, vidi. Znači, za to je lek jastuci. E, pa to ti kažem, ja to ne znam. Čekaj. Daj Salen da ga napisam. Evo ga ovako. Sad si ko invalid, Bože me oprosti. Bože, dragi. Invalid rada. Ej, znaš, Sale, šta se desilo? Ja njemu kažem, čovjek je završio nižu muzičku, ako sam u pravu, da. I ja kažem, ponesi harmoniku. Jer želela sam, ne znam, koliko dugo nisi svirao? U, dosta davno. Znači, 35 godina, već od 16... Ti imaš 35? Da, imam. Od 16. pevam, tako računaj, 19 godina nisam svirao. A sa 14. si počeo, jel prvo sad si uradio? Jeste, tako nešto, ali tad sam svirao i pevao. To je ona bila kapela na suvo, čuveno, to zna šta je to. Kolega zna koliko je to teško i koliko je to naporno i jako teško, da. Ali tu naučiš onako baš dobro zanat da radiš. Onda su posle krenuli šatori i krenuli su ispratnice, ako znaš šta su ispratnice. Znaš što su ispratnice, ne staš? To ti kad sviraš... Nisam rekao da ne staš. Pa ti ćutiš i ovako si rekao. Pa sad ti vodiš emisiju. Ne, izvolite. Ja odmaram. O čemu su pričali? O ispratnici. Ispraćaj? Da.
Znaš šta je to? Kako da ne? Kad se neko ispraća u vojsku, ispraća. O, bravo, vidiš, znači zna. Nije, mislio sam da si ono mlada, pa da ne znaš. Ja imam, neću ti kažem koliko ima, da ti šalim. Pa tu, ajde. Pa dobro, šta, odlično, nego mislio sam da nisi bila možda po šatorima, ali tako negdje gde su bile te... Odakle si ti iz Brusa? Iz Brusa, pa nema Brusa iz Brusa, Brusa je jedno. A odakle si ti? Gde si rođen? Brusa. E, vidiš. A moj otac je rođen u Leskovcu. Ja rođena Leskovac. U Beogradu. A, ne, pa onda jesi. Išla na sela. Izvinjavam se. Ali neću sad da ti pričam mnogo. Izvinjavam se. E, da. Ne moje. Ne moje tako. E, dobro. A, i? Tad je krenulo, ovaj, onda sam, pošto sam bio visok i jako mršav, i sad sam mršav, ali tad sam pa bio da, baš evo ga opet upade čovek, gledaj ovo. Ja ti kažem, znači, šta je ovo? Ovako on. Stavi jedan ispod. Daj, ustani, da, e, čekaj da se pripremi. Ustani, molim. I koliko je čovek? I ovaj. I sad, pa ustani. Utoti. Da ustani, čekaj. Pa Bože, pole, evo. Upadaš stalno u te fotelje. Pa ja ne znam šta je ovo. U drugim intervjuima upade. Jeste, majka, pa vidiš ti moraš to da radiš. Moraš od sad sa mnom da radiš i onda... Pa ja ću da ti radim cestski pokret. E, tako je. Znači ovako može, a? Da. Evo, ja ću. Stani. I oj, e, sad je dobro. E. I ovo, onda smo krenuli tako od 16. 17. godine. smo krenuli da pevamo, pošto sam bio jako mršav i harmonika mi je predstavljala kao ogroman teren. Mm-hmm. Teret. Teren? Teret, izvim. El ti lepo teret, kod mene emisija. Fenomenalno. Pa to ti kažem. Bitno da nam je lepo. Teret i onda sam krenuo da pevam. Tako da dobrih 18 godina nisam svirao. Ne kažem. A jel bi ti meni učinio? Uopšte nije zapravo, vidi, bruka nije kada nešto ne znaš i ga da si zaboravio. Po meni je veća bruka ono što si dobro radio, a čak si završio i nižu muzičku školu, da ove, to, da to malo ne ponoviš. U smislu, jel bi mogo nešto, bilo šta sad? Jesad, imamo problem. Ovo je dugmetar, ja sam svirao klavirno. To imamo problem. Je laže? Ne lažem. Pogledaj tamo, lepo, pa ćeš vidjeti. Istinu? Jeste. Jeste. Ovo je ono što kažu Srbi pasuljara, a kako kažu ovaj... Za klavir? Napolitanka. Napolitanka, je. Napolitanka. Ja sam Napolitanku. Ili Napolitanku. Napolitanka. Tako ćemo naški, ja. Ajde, još jedna pesma. Da se ne lupamo više. Ajmo, šta smo stali, ajmo rujnu minu pio. Evo, evo. Ja sam na ideju. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravu ljubav htela, jer si me volela. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, pesto, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravu ljubav htela, jer si me volela. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio, a ti, a ti, ti si me čekala. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio, a ti, mora se druga strofa, a ti, ti si me čekala. Platila je mora drugu. Za našu jecu, za sve gledalce Gran Televizije. Bila si žena koja zna da voli, i kada plače i kad suza boli. Bila si žena koja zna da čeka voljenog čoveka. Bila si žena koja zna da voli, i kada plače i kad suza boli. Bila si žena koja zna da čeka voljenog čoveka. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio, a ti, a ti, ti si me češkala. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio, a ti, a ti, ti si me čekala. Zoom!
Zoom. Imaš decu, hvala Bogu na tome. Hvala Bogu. Jer su tu pesmice, zoom. Pa ne, znaš kako, Sad krenula je čerka u školu, ako se ne varam. Da, Iva je krenula u školu, hvala ti. E, stavi to da podelimo. E, to se deli, ako ja znam. Pa da, s tobom nazvoj. A ti si mislila ti, ne može. Šalim se, ne može. Iva je krenula u prvi razred, a dobio sam sina, Sava ima 5 meseci. Jeste, čestitamo. Hvala ti. Ako ja nisam, do sada nisam. Nema veze, u zdravlju da se vrati, polako bit će. Ne, ne mora. Što? Sad, dete, još jedno? Ne. Bože. Ja planiram još jedno, ne znam, ženu bi će ubiti, ali ja bih volio makar još jedno. Ne, troje dece je idealno. Idealno? Pa dobro, ja imam dvoje, znači još jedno. Tako je. I to je to. Pa... Zatvorim krug, a? Pa... Svaka čast. Tako da je kući jako veselo. Pa to. Veselo. Burno. Umorno. Umorno. Ali sve su to lepe, slatke luke. Svaka čast. I stvarno mi je, onako, osjećam se jako ispunjeno. Zadovoljno. I mora da priznam jako srećno. Blago vama i tako treba. Ali stvarno se činim. Eto sad, možda mi je krivo što to nisam osjetio kad sam bio malo mlađi, znaš. Ali valjda to mora... Posla baš ti je došlo kad je trebalo. Tako, to sam sad teo sad da ozbiljimo malo priču, pa ćemo onda posla opet ono naše ludo. Došlo je taman kako treba, znaš. 35 godina, ulazimo u neke malo zrelije godine, porodica, posao. I tako da sam jako zadovoljan i jako ispunjen. I neka vas čuva Bog, što se kaže, i samo tako da nastavite. Što bi rekli, slava Bogu za sve. Tako je. Hvala Bogu istinitom. Da. Amin. Dobit ću otkaz, šalim se. Nećeš, da. Ej, kaže, komunikativan jesi. Jesam. Vidim, prošao si. Duhovit jesi. Ludi, da. Pa lud, pa šta? Pa to je to, pa dobro, pozitivno ludi. Pa šta pozitivno? Mi... Pa nisamo da negativno ludi. Fantastični. E, tako. Slobice. Mislim, nije slobice. Sale, sloba. Da, Sale. Pa ne, nego tvoj nadimak je slobica. Pa da, ne znam što su to rekli. Što su oni to tebe? Pa zato što sam visoki onda tako. Šta je slobica? Ne znam ko mi to dao. Ja mislim da je Čomar to dao. E, aj slobica ovo, ajde, ono je tako ostaje slobice, slobice, slobice. Pa i zato što si dobro čudan, pa slobica. Pa ima i toga, dobro, na našem poslu to baš i ne valja, ali... Jest. Ne valja mogu. Pa kad si nastradao i koliko? Pa dobro, nije baš to da priča, znam. Pa nije, nekako mi do ove tvoje emisije previše luckasta i previše onako pozitivna. A to ti je trenutno, čekaj, da te vratim sad u pravu. Previše pozitivna da bi pričao nekim lošim stvarima, znaš. I onda, kad god sam bio ovde, sad ne znam da smo ja i ti... Nismo, e da. Uvek u novom mestu... Sada smo ja i ti. Ne, da smo bre radili ovaj... Bože, nije što ćeš ti da dobiješ otkaz, nego što ću ja... Ti od kuće, ba? Od kuće. Neka žena samo pogleda neke prethodne emisije, bit će jasno da sam ja duhovita koji ti. Ne, Ljiljana, nema greške ove. Biljka je lepa ko luta. Pratim ja tebe isto, tako da znam ja da si ti isto pozitivno duhovita, komunikativna. Sve. Ima veliki broj vrlina. Tako je. Evo, ovo će sad da raspravimo. E, ajde, da čujem. Kaže, smatra da ima veliki broj vrlina, a mana mu je što mnogo voli da spava. Ajmo sad. Da li je tu uopšte mana i koliko tačno spavaš? Pa da li se... mnogo spavam, stvarno. Koliko sati? Kad je posao u pitanju, jako malo, kad imam ono četvrtak, petak, subota, nedelja, e onda kad dođem kući, ja ljudi se ne dižem iz kreveta. Do koliko? Do 4-5 popodne? Pa, nemam pojma, sad kad su obaveze, ja moram da odvezem i u školu, moram nešto Miljani da pomognem. Kako ćemo da pomognem? Pa pomognem čoveče, šta je s tobom? To uvek mi je problem, sad pomognem i ovo. I odmah se vratim posle da spavam, znaš, i to Miljanu strašno jako nervira. Ali čekaj, to je četvrtak, petak, subota. Pa četvrtak, petak, subota ti je ono kad radiš, znaš, pa spavaš malo. Znam, pa pitam te to. A posle, nekako, previše se čovjek umori. Sad, da li je to psihički umor ili fizički, još nisam uspio da ga definišem mnogo, ali jako iznuren se osjeća. Sad ću ja da ti objasnim ovako. Čovjek bi trebalo da spava u kontinuitetu minimalno 7 sati. Dobro. To medicina kaže. Neki guru i stručnjaci, veliki naučnici i tako dalje, kažu da nam je dovoljno od 5 do 6. Dobro. Što je... Bolje. Hoćeš da ti ja kažem kako treba najpravilnije. Kako? Zašto sat ima 24... Zašto dan ima 24 sata? 24, ha? 8 sati rada, dobro. 8 sati razonode i 8 sati odmora. Koga je to 8 puta? Pa 24. Ne valja to tako. Valja, odlično. To je perfektno. Perfekt način. To je neko napravio, sad ovi se guri i novi javljali. Pa ne, guri novi, ovo staro čoveče. Ma to sve zapad, ne priznajem to, nema to 5-6 sati. Stani, ali čekaj da ti popravimo to, da se Miljana ne ljuti. Sad si me zbunio s ovim. Pa nema, stala si 5-6 sati, neki guru i kaže. A, 5-6. 4 sata ti je dovoljno da ti se organizam oporavi.
Da, ali zavisi u kom vremenu spavaš, od 10 do 1 ili od 5 ujutru do 9 ujutru. Slušaj me sad. Slušam. Taj četvrtak, petak, subotu ne možeš da spavaš kad bi trebalo od bar 23 ili od 12. Dobro. U ponoć. Jel ne možeš, jel tako? Nema šanse. E vidi, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak. Dobro. Morate da legnete. Kad? U 23. Dobro. A decu ćete da uspavate u 21, pa imate 3 sata, ili da? 3, koliko? 2. Ne, nisam ono tematiku u baletskoj školi. 2 sata za decu. Kako imate? E. Dobro. I onda se organizam i celo telo refrešuje i obnavlja. Inače, pucaju svi ti hormoni, ima ih preko ne znam nijakoliko. Dobro. I onda ćeš moći da izguraš ova 3 dana. Aha. I da pomogneš Miljani, a da ne budeš izmoren. Dobro, čekaj, znači da vidim sada. Znači, dođem sa svirke. Dođi sa svirke. Dođem sa svirke, da mi to. Aj sad. U ponedeljak. Ne, evo ovdje, pusti to. Ajde, ajde. Ti si industrijski menadžment završio. Jesi završio? Jes, nisam, ostali mi još 2 godine. Ja sam već 3. godine. Ne, 10. godina na 3. godini. Znači, ponedeljak kad sam kući. Da. Legnem u 11. Obavezno. I ti ona. Dobro, kada ustane? Pa izračunaj 7 sati samo spavati. A 7, znači u 6 moram da ustane. Znaš zašto? Da prvi skuvaš kafu, da budeš sam, da gledaš u nebo, slušaš muziku, ne gledaš telefon. Dobro, dobro. Kuler, neke rutine koje tebi se dopadaju bez dece i žene ili sa ženom. Dobro. Kad ustaju deca? Pa zavisi kad Iva ide prepodne, onda mora u 7. Dobro, imaš sat vremena sam. A popodne, onda Iva je na mene, pa ustane u 11. Pa dobro, a ova mala? Mislim, ovaj mali sin. On pod negdje oko 8:30. Uj, Milina, pa vi koliko imaš vremena? Pa znam, ali nekako taj ponedeljak mi je jako kritičan. Što? Znaš. Pa, zbog nedelje? Sam, da, zbog nedelje. A kako da spavam? Sad, stani. Ajde. Ti kažeš u ponedeljak, da, u stvari da upravo si ti. Pravo sam sigurno. Ali kako ja sad da stani? Ja dođem u nedelju sa svirke. U nedelju koliko dođeš? Od 6, 7, 8 ujutru, 9. Sam znači ponedeljak kući ujutru. Si... Pa da. Pa nema ga iz Zagreba do Niša da doletim da dođem za 15 minuta. Imam da vozim i da vozim i da vozim, Ma i dođem nema. Kući u 8 u 9. Pravo. I onda mora da legnem da spavam do stani, da se refrešujem i opet eto. Ja. Ono, neka. Da se refstani, da polako da ovo raspravimo. Upravo. Da se refrešujem, da sve uradim kako treba. Znači mora da legnem malo da spavam, da ću da bude mumija. Dete kad me vidi kao one crvene oči. Ali to što ti zna ne znam, stani malo. Ajde doću, nauči me, ja ne znam da u 9 mora da legnem ujutro dok se stušim. Yes. Znači ja u 4 uveče, 4 popodne ustanem, tako? U 4. Da, u 4 popodne ustanem, yes. Da. I onda opet šta, da legnem u 11? E, moraš. Nema šanse. U 12. Da spavam, pa ću da u 12. Istrenire, istrči s decom, idi vozite bajs, šutirajte loptu, nešto što ćeš da se umoriš. Sale, možeš ti ovo, brate? Budi iskren. Teško. Koliko? Ti si duplo od mene u kafani. Vodite ljubav duplo. Noću, što više taj dan. A ne brini se, vodim vam i danju. Pazi, ja kad radim 3 dana, dobro. Ja onda mogu spavati samo 4 sata. Kako? Pa čuje se. A čuje se, aha. Onda mogu spavati samo 4 sata. Kad radi, aj ne. Aha. Kad radi 3 noći, 3 dana i 3 noći. Ja mogu da spavam onda samo 4 sata, ne mogu duže. Pa vidiš. Čekaj, ali ne kapiraš što? Zato što ti ceo organizam bridi, sve katastrofa, ne može da majke mi. A treba ti odmor. Čekaj, znam, ja sam vodila jutarnji program. Od vikenda mogu da spavam kako treba. Da. To sam ja primetio, jeste. Hoćeš ti da odeš kod jednog stručnjaka za san, profesor za san? Može. Pa šta će mi, znaš koliko ima stručnjaka u apoteci, brat? Ma ko je? Šta, Ksalo, bramaze, pan stručnjaka. Ksalo! Čega da upišemo? Znaš koji s tobom, koji nije stručnjaka. E ti pomogne Ksalo. Šta? I šta ti bolje pomogne, Ksalol ili bromazepam za spavanje? Pa dobro, Ksalol. Jel da? Da, ajde, sad pričamo. Koliko miligrama? 0,5. Pa dobar si. Pa da, šta? 0,5, a bromazepam? Ne pijem ja to. Nema, to kod mene nema, ne znam. Nisam nikad taj lek koristio. Da. Ne, samo Ksalol. Fino. Pa eto, valjda cijela Amerika pije Xanax, Xanax, Xanax. Kod nas u Srbiji je ovaj, kako se zove Ksalol. Ajmo, ali napravili smo lepu ovaj, kako se zove... Ne, a sad kad bismo seli ti, tvoja žena i ja, razumeš? Pa da ne izustimo ženu, da ne gledoci pogrešno ne razume. Ju, dobro. I ona. I šta kad bi seli? Onda, ja sam ti vladar vremena. Dobro. 24 sata je, ajmo dalje, muzika. Posle moraš to mi besliš. Hoće. E, vidi, imaš podsjetnik tamo, gdje? Koji? Koja je pesma? A, kako da ne, nađi papire, drži sad ovo. Ne treba, setio sam se. Jesi se setio? Može. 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 Ja nikad u životu pijana
Pevač nisam bio, al opila me tvoja lepota, ko vino da sam pio, al opila me tvoja lepota, ko vino da sam pio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Još jedan. Zar tako da mi vraćaš, kad ne znam šta ću sa sobom, a tako bi želeo noćas, da opet budem sa tobom. A tako bi želeo noćas, da opet budem sa tobom. Nisam te se nagledao, hvala lepo, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. I ja sam tebe izgubio. Znaš šta, na koga me podsjetila sad? Na koga? Na one bake stare, znaš. A zato je. Slušaj, tetke, ne, one ovako tetke radi, dajte ti pokažem. Ne, ovako. Znači, ja stojim tamo, aha, sad radim i izvadi zelenu, ajde. Zelenu? Pa 100 evra sam zapisala, 100 evra, da. E, pa to pita me, baka nekada. I sad baka, aha, kreće i ka meni, ja tamo mislim hvala to lepo, op, ponovo model, ponovo. Da. I onda treći put ne puštamo da tu. Ja kažem hvala puno, divni ste. E, pa tako je. A, i onda mora da ispune. Evo stavio ovo za meni, za gorivo. Za gorivo, za tebi, za... E, pa da. Pa do nije išlo. Jedno pitanje, evo, imamo još 3-4 minuta do samog kraja. Uh-huh. Što si se uzbiljio? Pa ne znam šta će da me pitaš, gledam sad, imamo još 3-4 minute. 3-4 minute. Je li imaš ti neki problem u životu? Ne. Ne, sad razmišljam. Pa ne, a možda to malo, ovaj... Ne. Kaži da... Na, možda na svirkama, ne, ne, to malo na, ljudi... Čekaj, ovaj... Da. Malo neka... Navigacija. Malo neka negativa od ljudi koja metod... Možda samo to da bude problem, ostalo ništa. Svaka ti čast. Neki. A ti li imaš neki problem u životu? Šta misliš? Pa ne znam, ne mogu sad, ja nisam psiholog. Pa ne! Ne umem da čitam ja. Je li? Ne. A, reći ću. Šalim se. Došli smo do samog kraja i brzo prođe. Ne moraš. Volela bih i trebalo bi da mi dođete zajedno opet, ali imamo još jednu pesmu. Može. Ajde. Koji ćemo, da imamo. I cepa smo, ovo mi se nije desilo da cepam, da. Šta kaže? Čekaj, nema znači da stane cigara, nema znači da stane cigara, nema znači bio. I sve pada, vrat, u studiju kad... Pa energija, dobra, ali Sale, ne, Sale postavljava. Sale, što je divan čovjek. Stara je to Kajla. Ako se budem udavala, Sale, da mi svirate. Malo priča, ali kad kaže, on je rekao... Ajde, kažete, Sale, kako ste vi? Hvala Bogu, dobro. Hvala Bogu, dragom. A da vas pitam... Možete obet to vi? Može, kako da ne. Kako ste? Stavim se. Dobro. Neki životni savjet za sve mlade i stare ljude? Za mlade i stare ljude? Samo bez stresa. Eto, isto. Znači, samo bez stresa. Koliko je to duboko što ti sad rekao? A šta da radimo tad kad dođe taj stres? Pa ništa. Molitva i nema šta drugo. Bravo. Može i tako. Samo molitva. Ne može, nego mora. Mora tako. A mora spavno. Mora. Bravo. Ovaj, idemo još jedna. Ostao bez reči, svaka ti čast, za to nisam znala. Idem, izvolite. Ja sam negde rujno vino pio. Može. Dakle ćemo to. Pa to smo svirali. A to smo svirali. Izvini, prazna čaša. Prazna čaša, izvini, prazna čaša na mom stolu. Ajmo. Prazna čaša.
svako se za pesmu sprema. Tako želim da si sa mnom, ali tebe sa mnom nema. Što bi to za rekao sad? Kafana je puna sveta, svako se za pesmu sprema. Tako želim da si sa mnom, ali tebe sa mnom nema. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila. Ako je sreća ispijena, ne bude čaša razbijena. Nemoj sad razbijaš, nemoj. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila. Ako je sreća ispijena, ne bude čaša razbijena. Svaka čast. Mnogo hvala. Mnogo hvala mi je tebi. Žao što nam nije više vremena danas ostalo. Ja mislim da ti treba da imaš neku svoju autorsku emisiju i da se kaže Ludo popodne sa Jecom. Može. Mislim da bi to bilo idealan naziv. Može. Da malo narod razveseli. Da. Mnogo je depresije. Jest. Mnogo je depresije, mnogo jest. Nekog malo lošijeg programa. Mnogo ozbiljnosti. Da. Pa mnogo rata, mnogo svega. Yes. I onda mislim da je takva emisija jako potrebna. Potrebna. Nasušno potrebna ovom narodu. Da. E sad, da li je to nešto što ja volim i želim, to je pitanje. E, pa ne znam. Ali ćemo pričati. Da. Šalu na stranu. Sale, hvala. Hvala vam. Hvala ti mnogo. Hvala insistirao ti. Se. Hvala Svobice, tebi. Hvala ti. Hvala vam puno što ste me pozvali. Nema na čemu. I ako želite, naravno, se, dođite sljedećeg mjeseca. Budite pozdravljeni od strane Grand Produkcije i Grand Televizije. Apsolutno. Hvala ti na pozivu. I vidimo se nekom drugom prilikom. Vidimo se i pozdrav za tvoju divnu porodicu. I želim vam mnogo mira, spokoja, sreće, radosti, ljubavi. Vidi se da radiš na sebi. Hvala puno također. Tako je. Poštovani gledoci, nastavljamo dalje. Zaista sam ja uživala iz srca i bila sam radosna. Nadam se da ste i vi. I ono što moram da najavim pre nego što poslušamo pesmu od Slobice Hej Cigani. Dakle. Dolazi nam Sandra Drinčić, Feng Shui stručnjak. Zašto? Zato što je život na prvom mestu. Jer ako nismo živi, šta ćemo? Ne možemo ništa. Znači, kad se probudimo, mora da smo živi, da smo nešto uradili. E, zdravlje, Sandra Drinčić, budite uz nas.